Borovnica je definitivno voćka koju su poslednjih godina mnogi iskusni voćari, ali i oni koji su samo videli mogućnost za unosan biznis, poklonili svoje poverenje. Posle nekoliko sezona, kada se pogledaju rezultati, može se reći da su jedni u tom poslu imali više sreće, drugi pak manje. Ali da se ne bi sve svelo na sreću, potrebno je pratiti više savete struke, koja je ruku na srce i sama imala brojne nedoumice. Ali sa sve više iskustva, neke stvari u proizvodnom procesu su se iskristalisale. Zato je pravo vreme da pitamo jednog od vodećih domaćih stručnjaka za ovo voće da li se situacija na terenu menja na bolje, gde smo grešili i šta možemo da ispravimo. Proizvodna praksa ne napreduje tako brzo, naučna istraživanja imaju svoj tok, razvijamo se i postoje zasadi koji imaju zaista dobre rezultate, ali nažalost imamo i puno plantaža sa dosta lošom i nepravilnom tehnologijom gajenja. Govorim pretežno o zasadima koji su zasnovani u zemljištu, jer se tu teže kontrolišu uslovi zemljišta, posebno kada je ono bilo već loše sa teškim mehaničkim sastavom, puno gline, na primer, gde imamo zadržavanje vode, otežano usvajanje hranjivih elemenata, zaustavljanje u rastu biljaka, tako da prinosi u takvim zasadima su vrlo niski i ono što sad neki proizvođači već počinju da rade, to je da vade biljke iz zasada u zemljištu i da ih presađuju u kontejnere kako bi spasili biljke i kako bi nastavili dalje sa proizvodnjom. To je nešto što je možda sad preliminarno jedno od ovih kompromisnih rešenja, međutim, nadalje govorimo i o daljem podizanju zasada i novim plantažama koje bi trebale da budu optimizovane u startu sa optimalnom veličinom saksije, sa pogodnim supstratom i naravno kasnije pravilnim đubrenjem, biranjem odgovarajućih đubriva koje borovnica zahteva, ali isključivo u skladu sa agrohemijskom analizom tog supstrata koja se mora raditi svake godine i programirati jedan, da kažemo, program đubrenja koji će biti adekvatan tom starosnoj dobi biljaka i visini prinosa koju očekujemo. Pored toga, zaštita je jako važna. Imamo isto dosta neznanja u toj oblasti i ne možemo univerzalno primenjivati preporuke za zaštitne tretmane, jer imamo veliki broj različitih lokaliteta sa različitom mikroklimom, gde moramo prilagođavati izbor pesticida za suzbijanje određenih bolesti preventivno i tu isto često grešimo i tu moramo da radimo na transferu znanja od strane naučno-obrazovnih institucija ka proizvođačima kako bi bili upoznati sa aktivnim materijama koje smeju da koriste, jer se svake godine menjaju i zabranjuju neke aktivne materije, nisu više na listi dozvoljenih i imamo stalno kontrolu ostataka pesticida u plodovima, što moramo da budemo oprezni sa tim da možemo lako da izvezemo plodove. Jedna od stvari na kojima se u poslednje vreme intenzivno radilo je istraživanje o uticaju različito obojenih fotoselektivnih protivgradnih mreža na proizvodna svojstva i kvalitet ploda borovnice. Stoga nas je interesovalo o kakvim mrežama je reč i kakvi su rezultati postignuti. One predstavljaju unapređenje klasičnih protivgradnih mreža u smislu da propuštaju svetlost i menjaju njen spektralni sastav i utiču ujedno i na disperziju rasipanja svetlosti, time pospešuju prodiranje svetlosti modifikovanog spektra u unutrašnjost žbunova, a time doprinose boljim parametrima rodnog potencijala, naravno kvalitetu ploda, fiziološkoj aktivnosti biljaka i naravno sad postoje razlike između različito obojenih mreža. Ono što je interesantno, mi smo dobili najbolji uticaj crvene protivgradne mreže, koja je imala najveći pozitivni uticaj u pogledu prinosa, gde je prinos po žbunu bio 5,5 kg u šestoj vegetaciji, dok u poređenju sa bisernom mrežom, koja je, na primjer, imala najlošiji efekt na visinu prinosa, prinos je bio 2,6 kg po žbunu. Isto tako, ono što bih istakla kao važno jeste da fotoselektivne mreže manipulacijom kvaliteta svetlosti mogu da utiču i na vreme zrenja, tako da je najranije vreme zrenja bilo pod bisernom mrežom za 4 dana ranije u odnosu na crnu protivgradnu mrežu koju koristimo dominantno u našim plantažnim zasadima i to je isto, da kažem, jedan pozitivan uticaj koji bih pomenula. Dok je najkasniji početak zrenja bio pod plavom mrežom, plava mreža nam je dala najlošije rezultate. Ova istraživanja će se nastaviti i nadalje ćemo imati još pouzdanije rezultate u drugoj godini kada budemo imali efekat protivgradnih mreža iz prethodne godine. Za sada, znači, ono što mogu da zaključim jeste da je primarno crvena mreža imala najbolji efekat u ovim preliminarnim istraživanjima. Na nedavno održanom međunarodnom sajmu Agro Belgrade trgovci su sugerisali kada je u pitanju proizvodnje borovnice da bi trebalo razmisliti o većem broju sorti kako bi se sezona proširila. Šta na to kaže profesorka Milivojević? Moje mišljenje je da mi treba da uglavnom sadimo sorte ranog vremena zrenja koje bi bile paritet sorti Duke, da imaju malo ranije ili malo kasnije vreme zrenja ako već želimo da sortu Duke postepeno zamenimo sa nekom drugom sortom. Nažalost, mali broj novih sorti ima to vreme zrenja i imaju sorte koje su poznijeg vremena zrenja koje mi trenutno ispitujemo, a nastale su u okviru Folk Creek oplemenjivačkog programa. To su sorte Top Shelf, Last Call, Cargo, Valor i tako dalje, ali sve one su poznije u poređenju sa sortom Duke i mi tada nemamo adekvatnu cenu. Znači, izvoz ide manje i neki čak otkupljivači prestaju da otkupljaju borovnicu već u sredinom jula meseca kada te sorte počinju da sazrevaju. Tako da u tom kontekstu mi moramo da radimo na jačanju svesti domaćih potrošača, da ako već imamo proizvodnju borovnice koja dugo traje i kontinuirana je berba do avgusta meseca i septembra na većim nadmorskim visinama, da favorizujemo rast potrošnje borovnice na domaćem tržištu kao voća koje je bogato bioaktivnim komponentama i jako pozitivno utiče na zdravstveni status kod ljudi i sprečava različita oboljenja. Tako da jedan od načina kako možemo to jeste da povećamo potrošnju na domaćem tržištu ili da radimo neke stepene prerade borovnice, što isto neki proizvođači već sada žele, s obzirom na nisku cenu koju su imali u prethodnoj godini. Jedan paradoks je prisutan kada je ova proizvodnja u pitanju. U malinarskom kraju, koji bi trebalo da bude prirodno stanište borovnice, proizvođači ulaze u berbu u vreme loših cena. Da li je za njih onda rešenje da se preorijentišu na kasnije sorte i uđu u jesenji talas prodaje? Postoji mogućnosti za to, ali treba imati već otvorene kanale prodaje i dogovorenu prodaju. Zato neki naši proizvođači i udruženja proizvođača borovnice idu upravo na sajam u Berlin, Fruit Logistiku, gde bi pravili svoje kontakte i gradili te kanale prodaje kako bismo imali mogućnost što lakše da izvezemo te količine borovnice koje nisu velike. Mi smo pretprošle godine imali izvoz svega 3700 tona. To nije količina koju mi treba da imamo s obzirom na površine koje sve više rastu. Znači, nemamo komercijalne prinose visoke i moramo da radimo na tome da povećavamo prinose, a onda i da gradimo te kanale prodaje gde bismo mogli da izvezemo. Problem je Poljska koja počinje kasnije sa zrenjem borovnice i tamo imamo već od sredine jula intenzivnu berbu koja se proteže sve do avgusta i oni su i veliki proizvođači. Sa te druge strane nam prave konkurenciju, tako da mi pokušavamo da izbegnemo kada je veliki plasman borovnice u inostranim pak centrima i centrima za dalju distribuciju. Neki od proizvođača rešili su da odu i korak dalje, te su sadnice u kontejnerima postavili u plastenike. Na taj način su dodatno uložili u već ni malo jeftinu proizvodnju. Imali tu onda ekonomske računice. To je veoma opravdano i upravo bih sad i najavila jedan kurs koji će biti na temu intenzivna proizvodnja jagodastog voća u zaštićenim prostorima u Banji Koviljači u periodu od 24. do 26. februara, gde će nam biti učesnici i proizvođači iz Makedonije, Bosne i Hercegovine i Srbije koji su zainteresovani ili koji već gaje ovo voće u različitim objektima zaštićenih prostora. Za borovnicu bi to bilo jedno od rešenja. Znači, možemo primeniti ringcap sistem ili visoki tunel gde možemo stvariti raniji početak berbe čak i do 20 dana, bez nekog dopunskog zagrevanja u zavisnosti od klimatskih uslova terena gde se podiže. Ali time bi mogli da podstaknemo veću cenu i da olakšamo plasman pa i na domaćem, ali i na inostranom tržištu. Borovnica je bez dileme pokazala da može biti izazovna i mnogim voćarima zadala je ozbiljne glavobolje. Zato za one koji tek planiraju da se upuste u tu proizvodnju, savetujemo da stalno budu u toku sa novim saznanjima.